I dobro, evo ga ljudi, par dva nije moglo sve da stane u jedan video. E sad, ovdje imam preslatke stikerčice, ovo je poslednja. Ovdje imam preslatke stikere sa životinjicama. Kupila sam nove makazice. I kupila sam žvake, možete misliti da im... Dobro, ovo su očigledno prekošla. Ja rekao da držim... Dobro, šalim se ljudi, naravno sam mala, rekli su mi prodavnici. Držim obavezno labelo.